Ne muškarci. Vratili smo se, čuli smo novu seridu, evo ovdje već počelo debata. Ja moram kažem, najavili smo našeg prvog, mislim drugog gosta. Danas su nam gosti i striperi novog doba i starog doba. Modern doba. Old school, kako je, new school? Old school i new school. New school, striper 20. veka i striper 21. veka na Balkanu. Sa nama je, kao što smo rekli, Saša Brkić, njega smo najavili. A drugi, jedan od, kažemo, svemogućih, jedan od najboljih prijatelja Blanke Black Loves, koji je uveo taj posao i koji je stvarno, ona ga je spomenula ovdje, to je Goran Jovanov, poznati kao Mr. Mix, koji je na našoj sceni preko 20 i nešto godina od početka. Preko 42 godine. Koliko? 42 godine sam na sceni. Profesionalno što ko baletski igrač i što u raznim nekim varijantama. Mr. Mix, da, ti si eto baletski igrač bio... Baletski igrač... Koje sve igranja poznaješ i šta si... U Narodnom pozorištu, u Splitu, Hrvatsko narodno kazalište, bio direktor baleta, profesor, pa na Glumačkoj akademiji, igrao glavne uloge u Zagrebu, Hrvatsko narodno kazalište. Onda se vratio u Narodnom pozorištu u Beogradu, Austrija, tamo radi u njihovom pozorištu, u školi kao profesor i tako. Penzija austrijska od baleta i sve to. Inače, Mr. Mix i Sale, Saša Brkić, čekaj, Sale, reci, kako je tvoje umetničko ime kad nastupaš? Nemam umetničko, Saša Brkić se zovem, bavim se striptizom, to radim zadnjih 12 godina aktivno. Izvini, pitanje za tebe, što misliš? Ko bi pre mogao da se bavi, Filip ili Bora, istim poslom kao ti? Pa, za Boru znam. Da se bavio. Jer smo nastupali dugo godina zajedno. Da, sad ću da čuješ. Ja i Bora smo nastupali dugo godina zajedno, a i Mr. Mix sa nama. Dakle. Nema gdje nismo bili i gdje nismo nastupali. Širom Evrope, a i uže u krugu Balkana, tu smo najviše nastupali. Ali evo, Mr. Mix će bolje pojasniti to kada je skandal pričao u pitanju. Evo, to je postojala skandal, baš časopis skandal i skandal žurke i onda sam ja tu bio kao organizator tih žurke. Onda smo pozvali Boru kao nešto novo u programu. I Bora je došao i tako gledao te devojke, malo se prilepio za te naše igračice. Kako to inače priliči Bora, to je Bora. I onda je on to, da bi program bio šaren, tu sam ja nešto imitirao neke pevače, imitirao jedno 100 muških pevača i to je bio deo mog programa i nešto odigram. Nekog djavola, svašta tu nešto. I onda je tu Bora sa DJ Vujom, kasnije su postali od Erkrem Barabe. Oni su tu krenuli sa nama i onda je tu Bora, znači čovjek tvrdi. Kad kaže oni nastupi, nemojte ljudi da mislite da sam ja bio striper, nego sam bio u muzičkom delu. Ne, on je pevo. Ja tvrdim da ne postoji čovjek baš na planeti koji ne zna sve pesme, znači narodne zabavne. Mi smo znali da odemo Cazin, Kladuša. Znači gazda Kladuša, jedan ovako fini mali gospodin i on izvadi neku pesmu koju u životu nisam čuo. Bora zasvira, otpeva. Drugu pesmu zasvira, otpeva. On je čudo. Ako niste znali Filipe, ja moram kažem da se prisetite, a možda čak ima i na YouTube-u taj klip, možda nađeš poslije da pustiš deo. Milica Dugalić sa striperom u zadruzi, to je Mr. Mix bio taj u zadruzi kada je Milica Dugalić odlepila za njim, za njegovim performansom. Koliko si puta nastupati u zadruzi? Ja sam u zadruzi jednom bio gost nešto u nekom izlogu i drugi put su me pozvali kao nekakav maskembal, u stvari nije bio maskembal. Ja sam došao na maskiran, kaže, devojčko veče. Kako je devojčko veče na maskiran? Pa kaže, to ti je isto. I onda sam odradio zanatski performans. Kako su reagovali, brate, žene? Tad je bila Luna... Prva zadruga. Ti si bio tu, zaboravio si samo Mr. Mixa. Inače, Sale je bio na ženskom, mislim, na momačkom. Sale isto bio na devojačkoj večeri. Devojačka. Aleksandra Subotić davala. Aleksandra Subotić sam bio, da. I kasnije sam opet isto ulazio često unutra. Bilo je tu i Dalila, bilo je tu još dosta tih devojaka koje su... E su Đuska, ti si na jednom pričao da te Dalila spopadala ta? Ne Dalila, nego neke druge devojke, ali... To je zadruga tri. Nije zadruga, već je drugi realitet. Drugom realitetu, bjelana. Moramo da kažem da je danas drugi 2022. datum koje obećava.
Kažu da danas bi trebalo nešto onako lepo da se desi neki partner ili ne, svog života ti se javi ili da ga sanjiš ili ne znam, nije tako nešto. A sinoć je bila mnogo vrela atmosfera i jutro, da kažem, u tih zore u Zadruzi, eto, i Car i Dalila su imali akcije, i Tara i Ša i Dejan i Alex su bili pod pokrivačem. Samim tim kad je vrela situacija i atmosfera, vi ste ovde isto sa nama, da bude i ovo jutro tako u tom izdanju. Mi smo ovde imali priliku da razgovaramo sa ženskim striperom, pomenuli ste striptizetom, bože, pardon, da, ja se izvinjam. Koliko se razlikuje to i koje su granice? Pa to mogu ja da vam kažem, pošto učim i devojke, učim i vi, muškarci i žene. Muškarci i žene. Ogromna razlika. Naprimjer, ja sam uveo muški striptiz baš na Balkanu 1996. Pa 1994. se vraćam iz Austrije, krećem u Narodnom pozorištu i onda 1994. pravim Kabare Roz. Gde si igrao Kan, Charleston, tu sam krenuo da imitiram svašta, tu sam pravio neki travestit show, 96. pravim prvi muški striptiz, pa 97. krećem sa Šanom i Branka se pojavljuje 2000. i od 2000. sa Brankom sarađujem do dan dana. Znači, ja tvrdim da ona do dan dana se nije pojavila, ona je najbolja naša balkanska striptizeta. Nikad se bolja nije pre toga pojavila, niti će sada. Ja sam rekao, Branka, možeš u penziju, kada se pojavi devojka koju ja garantujem za nju da može na sceni. A muški i ženski striptiz se mnogo razlikuje, nije isti. Devojke su, na primjer, pošto sam ja radio mnogo velikih klubova, kad je to počeo, to je bilo zlatna doba muškog striptiza, prvo mi je bilo frka kako ovde početi uopšte. Kako će to Balkan... Jeste imao problema da ne misle da se druge seksualne orijentacije neke uvrede? Ne. Kako su prihvatili to ljudi? Ne, kako su, ja sam se prvo... Prvo su moji momci bili... Dva brata su krenuli, svi su misteri moji učenici. Znači, Mr. Gale, Mr. Gogo, posle Mr. Angel, Mr. Sekso. Sale nije Mr. On je Sale, on je Sale. Mi smo zajedno... Sarađivali. Sarađivali. I koliko, evo, kažeš sad, Mr. Mr. imao si učenik, evo, sad nas ovo zanima. Sale, evo isto da kažeš nešto i ti. Koja je razlika tvog performansa i njegovog sukoba generacije? Pa vidi, nije to sukob baš generacija. Danas je... Šta je bitno tome? Danas se rade devojačke večeri samo. A mi smo radili velike klubove gde je 1000 i po žena, isključivo za žene. 1000 žena, 700 žena, a naš četvoro, petoro. Evo sad, dođi u Đerdino, bit će 700, biće možda i 1000 žena. Evo ja nastupam pravo za 8. mart. Za 8. mart uvek i u Đerdino. Bio je Bora sa mnom za 8. mart u Banja Luci. On je bio u Banja Luci u jednom klubu, ja sam išao sa Saletom, ljudi, stvarno, Banja Luci, ja sam bio sa njim, još, znači, samo u klubu je bilo 600-700 žena, konobari muški i šankiri muški i on i ja. Je li tako bilo? Nijedan muška. Nikad mi nisi pričao o tome. Nije stigao. Pa je Sale smo od drugari. Inače, prvi njegov Saleto nastup je bio u Barejemu kod našeg brata. Nije moralo zašto se družiti. Raše zajedno smo krenuli zajedno. Mi smo drugari iz detinjstva. Tu smo odrasli u istom kraju i znamo se od malih nogu. Ja sam njegovim rođenim bratom sam išao i u odeljenju u osnovnu. A i pored toga mi smo bili nerazvojni drugari. Svoje vreme kućni prijatelji, što se kaže. Mene zanima da li konkretno dokle se skidate? Hoćeš ti samo... Novo doba i staro doba. Ajde, prvo staro doba. Znači, prvo kada, pošto su to momci, znači, vi devojke imate svoju ženstvenost, ali vas kad učim isto je problem. Međutim, muškarci koji su dva sa dva i koji su ovakvi... Jer moraju biti obredi. Pa, moraju. Depilirane, ja sam znao da dođem novi koji su došli i pušti šiške ispod miške, ja žili ti brijem pred nastup. Znači, ne može. Devojke neće to da gledaju. Devojke neće to da gledaju. Dopet se skidete, recimo sad. Međutim, ti momci prvih učim 2-3 dana da hodaju, da osete scenu, da osete prostor, a onda da igraju. I oni su naučili da se biju, da su one rempalije i sad on moja da izgleda seksi devojkama koje gledaju. Ti ćeš posle pokazati to kako izgleda, kako zavodiš. A možda pokažeš to sad, novo doba da vidimo, evo, izaberi koji ćeš Jelenu ili... Pa ne, pa prvo da bi prišao devojci ti moraš da odigraš. Ajde, pokaži jedan deo. Kako se šta skida, kako se košulja skida, pa se ubacio belete... Mr. Mix, molim te, pošto evo Sale, samo reći, u tvoje doba, dok li si skidalo, pa će Sale... Evo ovako, kod nas je zanatski postojao, pošto postoji rad na bini i postoji kada se devojka izvuče iz publike ili si postoji ako je
1000 žena, a naš četvrto, peto, to je pogibija. To je pogibija jer žene su agresivne. Muškarci su plašljivi. Muškarci, pa muškarci kada dođu, kada dođu, oni su ovako. Kada dođu pa na striptiz, kada je devojka ono ovako, onu fotelju, stolicu, ono ovako je. Drži i kida. Znači on ne može. Dok mi kad smo na nastupu, dalje to bila u Crnoj Gori kod Mila Đukanovića, kad je tek došao, pusaju su nas hapsili, pa svuda je to bilo. Bilo je mnogo, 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 mnogo tih i hiljada i hiljada nastupa. I Skoplje, šta ja znam, kod nas. Znači, devojke se opuste i one se zabavljaju. One vrište, to je u tvoje doba kad si sad i radio. Zabavljaju, to su veliki klubovi. Sale, a su devojke sad, kakve tu iskustvo što su na... Dokle se skidaš, šta ti traže? E, to isto mogu da kažem za skidanje. Hoću da kažeš da... Pa mi skidanje, samo vidi da vam kažem. Mi smo imali ispod kostima, normalno pantalone, pa na cepanje, sve to kako ide, ispod čizme neke, i sve imaš od tange do bokserice do svega. Međutim, svaka stvar ima kako se skida. Kada se skida tanga, postoji trikovi kako ti da skloniš ruke, da devojke vište, a da ništa ne vide. E, to su tajne. A koje te trikaj pa kaže, molim ti? A možeš samo da pokne? Pa ne mogu moja, kako? Da bi ti mogla kloniš, da. Kako se skida? Kako ti, Sale, kada je novo doba, kada je novo doba, sad mi su tu malo odradili taj neki upgrade. Ja recimo sada, kada dolazim, ja ne dolazim ono klasika i to. Ja dolazim, znači, na vrata kada je devojačko večer i to u pravoj policijskoj uniformi, znači da hapsim za uznemiravanje, jam do greda i mira, što se lupa na vrata, policija, sve, znači, zna samo jedna devojka ili znaju sve svoje slavljenice, svi su mrtvi i ozbiljni, policija kad dođe da hapsi, nema, sve pod kontrolom. Nemate što kod sebe što ne bi smjeli da imate. Kao, pa nemo, ne proveram, ipak ćemo proveriti. Izvedite sve što imate, znači, kad dođe policija... Čekaj, stvarno? Da, bre. Iš, kako onda, šta? Nema kako, dok je za zid idu. Evo, vajte, evo, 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 kreću u tom momentu ona pesma. Sad ćete da demonstrije jedan... I tu kreće moj performans. Znači, neka... Pušta jedna od devojaka koja je zadužena za to, napad pripremljena tačka, koja zna da ja dolazim. I ona priprema pesmu. Dogovoriš. Hapsim sve, ali samo ne valjalice. Ne valjalice. Ove koje ne umeju da se ponašaju, one moraju da se hapsi. Pitanje, samo režiju, da li neku pesmu da pusti 30 sekundi, samo da vidimo tvoj ulazni performans, pa Sale, evo ti možeš... Čekaj, kaži mi šta, da izimite... Ne, da posti ćeš to odraditi, nego sad kao striper tvojeg doba, kako to izgledamo. Ajde dok režija ne pusti, dok koga znaš da imitiraš? Pevači, imitiram jedno 100 pevača, a ja ću vam danas izvesti uživo ovde sa muzikom Zdravka Čolića, koji je legenda za žene, koji svi znaju, i Hajsa Džinovića, koji normalno svi znaju sve generacije, znači ta dva pevača, a imitiram ih preko 100. Koliko tebi treba sad da se pripremim za to da mi popričam salto? Trebam jedno, 2-3 minuta da se pripremim. Evo, ili si ti pripremi, samo dok mi to da, pa kad dođeš na scenu, mi ćemo nastaviti sa salto. Onda to vidite, da. Mene zanima kako će nositi taj ženski veš muškarci, da kažem, tangi. Pa pazi, ja ne nosim te klasične tangi i to, da me ne shvatiš pogrešno, ima neki striperi koji nosi. Ja ne nosim, meni to delo kao gesto, malo pedrkasto, da izgledeš na izrazu. Ja nosim... Bubregare! A ne nosim ni bubregare, to je nešto, neke seksi veš nosim. Da. Tako da, u tome mi je udobno, lepo se osjećam. U nekim momentima ne nosim ni uopšte, ali imam peškir varijantu, tako da ne nosim uopšte. Ali koja slučajnost, kada je tvoj otac bio kao gost, kao numerolog, kod nas je bila ovde Branka Black Rose. Nisam je video na snimku. Da, pre njega da je bila. I evo sad je on tu koji je, vidiš, to su kao slučajnosti. Dobro pratiš. E, ali ti neka devojka iz tog skupa... Tražila da... Pazi, ima raznih ponuda, znam na što misliš, Fićo. Ima raznih ponuda, na nama je da li ćemo odlučiti nešto ili nećemo. Znači ti imaš to pravo. Znači ja sam totalno profesionalan, kada je u pitanju posao, kada je u pitanju ples, tačka. Tako da tu reagujemo, znači sve po protokolu kako treba da bude. Ali posle kad se... Ali ti pošli poruku ono kao uhapsi me, molim te. Ma imaš raznih poruka. Više i ne čitam pravo da ti kažem. A da li tebe zovu privatno ili postoji ta neka agencija za koju radiš? Kako to ide? Ja imam svoju agenciju. Dobro. U sklopu agencije imamo razne uniforme vatrogasca, policajca, mornara, svašta nešto. Imamo luksuzne limuzine, imamo jahte, imamo svašta nešto koje smo sklopili u paketu koje su vezano za devojačko veče, uopšte i organizaciju rođendana. A sem te devojačke večeri, gde se još to pojavaju? Dobro, pa rođendani... No, po klubu, da, rođendani imaju razne vrste iznenađenja. Ima kada gazda hoće svoje tipa radnike da iznenadi. Da. Gde ja dolazim kao tržišna inspekcija, gde imaju tu
Razne priče napravljene. Se desilo nekada da je devojačko veče, ti dođeš kao iznenađenje i upadne dečko. Nije ni znao da si tu. Dešavalo se da momak organizuje svoje devojci. Dešavalo se da posle toga devojka kaže hoću zovnem svog dečka Dubiru. Zovni slobodno, što da ne, pa nije nikakav problem. Da. Uhapsit ćemo i njega. Hapsit ćemo i njega, to kad smo hapsili, što da bi i njega. Može ovo. Znaš onaj, brate, elektrošoker onaj? Pendrek. Ne, samo pendrek, to ba... Pendrek svaki problem reši, to u bandu. Sale, koliko je razlika? Evo sad čuo si priču Mr. Mixa, ono doba kada je on bio stripper, mnogo je teže bilo da stupe ljudi s njim u kontakt, nije bilo toliko društvenih mreža. Jel možeš da uporediš sad, jel tebi sad dosta lakše i dosta si pristupačniji ljudima nego u ono vreme kad toga nije toliko bilo i toliko nije bilo opušteno? Pa sigurno, mislim da je ranije bio mnogo veći to i bauk. Evo ja se trudim u zadnjih 10 godina što kroz medije, što kroz novine, što kroz javnu cenu, da podigne svet kod naših ljudi, da malo skapiraju, da ipak to samo ples i dobra zabava. Zajebancija klasična. Tako je, zajebancija, da. Je li više tabu za muški striptiz ili za ženski? Koga više? Da li vama nešto... Vi ste cool, a žene... Pa zavisi iz kog ugla se gleda, da vam kažem pravo. Znači, iz onog drugog ugla, kada čujete za nekog da je striptizeta, to ono komentarišu ljudi kao, ma ko znači se bavi ono pored toga, pusti mene toga, kao pusti to 100%. A kad kažu muški striper, šta je? A kad kažu muški striper, zavisi kako ko, opet, zavisi od čoveka do čoveka, znaš. Možda će Fića da kaže kao, ekstra full, a Leko Drugić kaže, ba daj vredi da vrši neku ozbiljnu školu, radi neki normalno posao, znaš. A devojka, šta ti kažem? Misliš, supruga? Supruga, on ima ide... Nisam znala da vidiš. Da, šta će kaže, ona je mene prihvatila kao lično koja se bavi tim poslom. To je to, nema... Ti to odradiš i... Tako je, ideš kući posle toga. Ko što mi odradim emisiju, kući i to je to. Tako je. Svaka čast. Dok si bio mlađi... Kad sam bio mlađi, bio sam i luđi. Da li je mušterije zanimalo veličina pendreka ili nije to bitno? Da li ti tražiš tako neke slike neprijatnih, da dolazi do tih nekih situacija? Da li je bilo do neprijatnih situacija? Pa uvek dolazi do neprijatnih situacija. U zavisnosti, znate kako, moja publika i devojke i klijentkinje uvek nisu sve iste. Znači uvek postoje razlike. Imaš neke anegdote, eto, da nam ispričaš šta ti nešto ostalo upamćeno? Ima svega. Znači, ja bih to rekao, ono, imaš ono ekipa gde je mešano meso, da imaš one opuštene i da imaš one party breakere. Koja ti je najstarija mušterija, mislim, kao to, skupina? Pa skupina, to ti je ona ekipa između 50 i 60 godina, najstarija da kažemo. Zlobno. Si bio u staračkom domu neko? U staračkom nisam, vidiš što ti je dobra ideja. Sale, ljudi... Za ispraće dole i seta. Nemoj bre. Mr. Mix se ljudi sprema. Nadam se da je režija spremila njegov numer. Hoćeš da ga najaviš? Jelena, najavi Mr. Mixa, molim te. Boro, ja prepuštam to tebi. Ipak ti... Možeš samo glasiti, Mr. Mix, u imitaciji, Mix. Da. Ajde, izvoli Mr. Mix. Samo glasiti. Glasiti je, plebe! Režija! Glasiti je. Glasiti je. Jedna dana, druga dana, stavi si je okano. Bumbar, veli par, jedino, a dedino. Sredi kamena na kamenovo, lepa dovole. Elem, belem, elem, belem, okano. Prolazi dan, prolazi noć, prolaze godine. Napravim, sve porušim, ne mogu bez tebe. Prolazi dan, prolazi noć, prolaze godine. Oprosti mi, okano, ne mogu bez tebe. A ti, ko ti, oko moje, imaš sreće. Da. Evo Mr. Mix nastavlja i dalje, sad će da vidite muzika. Sad će, polako. Da. Ide muzika, samo nek ide muzika, samo nek se nastavi. Ja muziku, ovo čovjek. Ali pusti muziku, ne gasi ništa. Okej.
Evo, evo, ide muzika, ide polako. Ide polako. Da, evo je muzika. Evo, nastavljamo. Mr. Mix, profesionalac. E, tako je. Ovo nastavlja, ide glasno, ide jasno. Čekamo ga samo. Glasnije! Samo pridemo glasno. Samo pozuri mix. Da će imamo. Svoje, gledajte sad ovo. Srećo udata, samo šturu bi pozlatio, prvo ko mi bude javio, da se kaje što si njegova i da si pogriješila. Samo šturu bi pozlatio, samo kad bi opet saznao, da kraj njega sada imaš sve. Još pitaš za mene i tebe sam sitka fala. Vraćamo se brzo. Pa se vraćamo brzo. I sad nisi volao da vrtiš rukama na kraju, Mr. Mix. Bravo, bravo, svaka čast. Bravo, kipok. Svaka čast. Bravo, Mr. Bravo, bravo. Ljudi, koliko sam ja ovo gledao, brate, uživo, koliko smo mi proputovali, zaradi, koliko nema... Ti si gledao Miroslav Ilića, i Dina, Krnka, i Dina, i Lukasa, i Džeja, i Kitića, i Džeja. A znaš da glasom da imitiraš? Ne, ja vam je kao kad neko čita karikaturu. DJ Krnka razvaljuje. Znači, pečat šta ovaj? Da. Celo što se tiče belo, to ti je bila tačka da reći. E, aj molim te, Mr. X, pokaži gledalcima kajš. To je Captain America nosio, taj što se vrti. Kajš. Da. Kamera za kajš. Pipite me, devojke, šta je? Ne, evo ovako se zove. Da li se to zove propeller zviz? Evo iz režije pitaju šta je. I šta je to? Kajš? Da. Pa to upravo kad me pitaju devojke, onda ja i Šale kažem to je kao English Pew. Stavim se tu i onda se zove. Ti si imao dosta. Opa. Evo, Sale, možda kažeš sad ti, evo, vidio si njegov nastup i ovo. Da. Da li sada po vašim performansima, kad nastupate i na tezgama, na tim vašim modevačkim večerima, traže ovako nešto ili to totalno nešto modernije? Šta radite sad? Pa ja generalno radim striptease scenu. Ovo je imitacija, ovo je super za klub. Ja kada radim klubski, ja radim tu neku koreografsku priču da nastupam kao vatrogasac, mornar, policajac. I to je neka totalno druga priča. Dobro, kad si vatrogasac, onda imaš barataš crevo. Crevo, gasimo požare, tamo gde gori, penu. U tvoje vreme, Mr. Mix, čime se ti baratao? Upravo ću ja kažem. Kod nas smo imali, kad radimo isto te devačke reči, panduri i ovo, sve to stoji. Međutim, ovo je bio, ja sam uveo kabaret, striptease show. Ja sam tu igrao, imitirao i prva numera nije bila striptease. I onda kad se devojke smeju, onda se više puštaju. Sad imitiram Ricky Martina, nekoga i onda devojke. Naprimjer, mi se desilo da sad imitiram Željka Baš-Joksimovića, onda se publika zatrči i poljubi me usta. Želi da poljubi Željka Joksimović. Ili Čolu, dotrči devojka. Oni misli da si ti Čola ili Željko? Ne, želi, to je želja. Imao sam te misle javne. Jel si imao problema ti, žena, kad dođeš kući ljubomorna i to, taj neki stil? Nije. Njen ujak joj je kazao, jedno, bila je žena baš
ljubomorne i sve. To jedno me kaže, slušaj, ne znam niko ko je smedom radio da nije prste polizao. I onda se ona smijela. I onda se smijela. Slušaj, ja rođem kući miran sve. Kao profesor, kao... Eto, pa ja sam i profesor, umetni, i direktor. Kako ocenjuješ sale to vrati? Sale je super, sale je super. Kako se zove taj njegov show i performance on radi? Odlično. Ne, kako se zove taj performans? Njegov performans. Pa on je sad je došao, on je spao na onaj, nije bio zlatno doba kad se radili velike scene, kad je bilo milion zlatno doba striptiza i para i svega. Znači, on je došao kada i mi danas radimo Deovačke večeri. I to postoji neki performans, gde sam ja kao đavo, kao nešto. I onda tu dođe moj momac, sa zavisi, da li hoće Pandura, Mornara... Šta je najinteresantnije što se on traže, u šta se prerušite? Jovo, koliko je toga određeno. Pa ne... Pa bilo je oće Spartaka, kada je bio onaj... Gladijator, mi smo imali kostim gladijatora da dođe gladijator, znači iz filma gladijator. I to smo obezbedili, znači sve. Ili ovo Pandur. Jeste bili Spider-Man nekad? Ja sam bio recimo kroz prozora, spuštao sam se nisale, kroz prozore sam ulazio. To sam bio vežbao tu tačku. Kako si bre? Nedelju dana sam vežbao tačku, uzao sam od drugara koji se bavi profesionalno. Ušao si kroz prozor? Kroz prozor, da. To sam bio vežbao ispred zgrade na Lipi. Mislim da su komšije mislili ovaj prolupo totalno. Ono, spuštanje i penjenje sam vežbao na kanapu i onda sam se spuštao kroz prozor od ozgo. Dobro, ti su tražili Deda Mraza tužiš kroz očak. Jesi bio Deda Mraz? To je normalno. Bio si Deda Mraz? Ne, to bude, ne, to bude. Devojke imaju raznu maštu, izvini sad. Tako je. A to, pa zato te pitam, dok li ide ta mašta? Šta je ono nešto što sam tražili oboma? Sad me podsjetio, znači svašta ima, šta god i onda sad hoće doktora. Hoće svašta da mi dođemo kod kivu. Ja sam recimo sad za vreme pandemije najviše radio kao doktor. Znači tu sam išao... Da uzmeš bris. Da. Dobro. I tu ono, dolazio sam i ono, covid propusnice i to. Znači to je... Ja bih smelo Zorici Marković da tražiš propusnicu. Propusnicu? Kod nje u lokalu ili? Pa da. Zorica je kralj. Zorica je kralj, mi smo dugo godina. Ne, napravili su neku foru kao, zamisli da... Kao, dođe osnovne, treba Zorici. Evo, moram pitam Jelenu i Milicu. Pozdrav za zolka naša. Evo, dva snipera su ovde. Ti voliš, sećaš se kad su oni temu starog kova i novog kova. Kog bi sad ti od njih dvojica izabrala da ti, evo, ili da iznenadiš drugaricu ili za tvoje devojačko večer da dođe? Da je uveseli tvoje drugarice? Ne znam. Pa dobro. Joj, pa ne znam. Pa, smogljeno reci, pa nema mislim. E, zašto bi možda tražila? Ovo je dobra ideja što on kaže, na primjer, da dođe on prvi kao nešto, pa da onda ulazi, ne znam. Znaš, da se nešto tu osmisli. Tako radimo i onda. Ja bi više volao, na primjer, da on dođe kao pevaš, kao koncert, na primjer, Aca Lukas pevaš, i onda on dođe policija. To je bilo, nebilo ranije. Bora svira, on izlazi, izvodi numere, on ne izlazi kao Sergej. Eto to. Sergej, tako je bilo. Vrti vatre, pošto ima neku tačku da radi vatre. Ja se inače bavim poi far performansom. Ma idi bre, brate, šta vi sve radite bre, brate? Oni su nastupali sa mnom, sa Mr. Mixom sam prošao ceo Balkan sa Saletom, sam prošao pola sveta. Čim je opasnije raditi, sa vatrom ili sa ženama? Sa ženama, definitivno. Imam ja dva pitanja. Tu kad se opečeš... Pošto ste prošli dosta zemalja, kapiraš, sve to, gde su najlepše devojke i da li si imao negde neke situacije, ono muž, dečko, ono? I šta bi pitao Zordana? Neke ljubomorne scene. Ljubomorne scene nisam imao, ali imao sam situacije gde muž organizuje svoje supruzi ili dečko svojoj devojci. Evo, to ti je ono šmekarska priča. Izvoli, kasnije varijanta, ima alibi i on za sebe priču. A gde su najbolje ribe? Pa, generalno, naša područja ovde, Srbija, Hrvatska, Bosna, gdje naše područje, generalno, najlepše devojke. Pa što ja nisam otišao da radim, što nisam ostao da radim Americe, nego sam ovde. Ovde, najlepše devojke, generalno. Koga je teže pripremiti, ženi ili muškarci za ovaj posao? I za jedno i za drugo pitanje, da. Pa, to se zavisi... S kim je lakše se ranja, evo? Pa, sa devojkama ima kad mi dođe ovako lepe, zgodne. Nadobudne, a prazne. I onda ja krećem, prvo pustim da vidim kako to mali Mikica zamišlja. Kako nadobudne, a prazne? Kao... Parogatne. Ona misli da sve zna i sve to što ona sad sve skoštska na što ja kažem, izvinite, sike dupe sve tu i ona misli to je dovoljno. Ne! Skidanje, slačenje to radiš kad spavaš, kad se oblačiš i to. Ovo je striptiz. Ti moraš da budeš privlačan kao devojka. Šta znači reći striptiz? Striptiz.
umetničko skidanje, način na koji ćeš tada skine. Muškarac radi drugačije, žena radi totalno drugačije. Muškarac... A kako ti bi ti se umetnički skinuo nekih sako, ali imaš nešto što... Da pokaži kako si... Pa ima majicu, košulje, ne pa dobro, ne, sad ne tamo bi se skidao. Ne, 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 majicu, ali ne znam da li imate ispod neku, ne znam. Nemam ništa, sad sam se presukuje, sam se preznovio, nemam neku košulju. Vi tačno znate kako šta se skide? Tačno, košulja, tačno ima zanatski sve. Kad je scena, šta se radi scena, kako se prilazi stidljivo i kako pohotno... Ajde, kako se prilazi devojaka... A ko je stidljiva, ko pohotno? Ajde, molim te, pokazaj. Samo da pokažeš... Evo, pa ko je ovde, evo, pite. Malo vremena ima. Ali to se... Mister, odmah. Pa mene zanima, evo, ko je stidljivo? To se uči zanat i kako raditi 20 žena. Kome bi prije pišao, Jeleni ili meni? Molim? Kome bi prije pišao, Jeleni ili meni? Pa pazi, meni je ovo uživo emisija, televizija. Znači, mogu inače, pa vi ste dve prelepe devojke, jedna plava, druga crna. Izaberi jedno brzo. Ja volim devojke, sad to da... Mister Mix, ajde molim te, pokaži samo kako bi prišao njoj, kako njoj za kraj, samo da imamo taj tvoj, samo pilast. Prvo moraš da igraš, da bi uopšte prišao devojke. 30 sekundi, jedno, ajde imamo malo vremena, molim te, pokaži nam to stav. 30 sekundi? Pa da, jedno i drugo, ajde. Čekaj, muzika je to... Može, neka muzika, nek puste nešto. Ajde, muzika, radit ćemo... Ne, što, ajde. Pođeš ti Sale, ne ja. Ne, ne, Mix. Mislim, Sale će posao. Izvinite, publici što ću doknem leđa. Nema je, ajde. Ovo se radi devojke. Je, postoji muzika, ne postoji muzika? Kreni samo, pa će oni... Mozart. Može. Dobre, ovo muzika što se... Da. Što se ništa? Ma ne klasiku, lebati! Pokaži klasiku, pokaži. Moram uz Mozarta. Ne klasiku. Pazi, dok, to je staro kola, Sale, bi ti bi to najveće malo subtilnije možda. Ne, malo, ne da, Sale je subtilniji. Sale, ti možeš na Jelenije pokaži 30 sekundi. Evo Jelen. Ajde, molim te, Sale, ti pokaži tvoj samo prilaz. Jo, majko moj. Jelena, ajde ti pokaži, Sale. Ako sme je Jelena, ja ću... Normalno, evo Sale. Jelena, nemoj se plašati, tebi će pokazati Sale. Drugačije malo može nije doma, kako to ide. Ajde, Sale, izvoli, imamo još, eto i Sale, tada vidimo. Može, Sale. Ako ko će jeca da džuska, može, nije problem. E, pa nisam nešto dobro, ali možeš... Ali ti samo iznenadio na tvoje. Ne mogu ovako. E, a, ja, nema, jedno... Nisam ni ja nešto najbolje, bolje onda da ne. E, da. Hvala najviše, ja sam morala da izletim, ali cijela televizija je se tako dobro zabavila. I igrali su i ovako i zavideli što nisu na mestu Milice Kemez. Ali dobro, bit će prilike da dođete opet i da vam pokažem. A što si pobegla, Jelena? E, tetka mi nešto hitno zvala, morala sam lijek da odnes. Pošto sam baletski igrač, imam snimak koji sam poslao minut i po cigansku igru. Da li može da se ispoštuje tih minuta? To puštamo, to puštamo i onda vi izlazite, ulazi nam još jedan gost. Aha, to puštamo sad kad budete... Dosta ljudi mi pitalo dobro. Kako mogu da me nađu. Evo sad smo tijeli. I ja uvek zaboravim da je kažem. Sve to tako je, tako je. To možete me nađete putem moga sajta, kucajte slobodno na Google www.striptizmuški.com. Ili putem broja 069-306-1989. Kako ne znam njegov broj telefona. Inače, Sale, ti nastupaš sad, evo idu 8. mart i to... Klub Giardino, znači to je ono javna cena gde će biti. Devojke koje žele da rezervišu svoje mesto, mojim je savjet da to učine što ranije, jer dve nedelje
pre nego što žele da rezervišu... Lisabonska priča su pistili. Pustili su Lisabonsku priču. Ja sam mislio da će...